zamoliti reži da mi kaže koji je rezultat. Pa da čujemo i koga su gledaoci najmanje ispoštovali i sačuvali ove nedelje. Da li može samo reži da mi kaže rezultat? Da li me čuje bilo ko? Samo da mi kažete kako su glasali za drugari, pošto ja nisam brojao. Evo, ubrzo ćemo dobiti rezultate glasanja vašeg, ali koliko sam ja ispratio... Dobro. Dobro. Ana ima 23 glasa, a Mensur 16. Tako da je Ana u stvari prva nominovana koja će ići u izolaciju. I takmičit će se u nedelju za opstanak u zadruzi. Mensura ste sačuvali. A sad ćemo čuti... Rijeko, toliko ste nahvalili da nikad ne skontalo da... Sada ćemo čuti kako su gledaoci glasali, da li će biti iznenađenje nekih i ko će se naći sa Anom u nedelju u izolaciji i u duelu odnosno. Ajde da vidimo ko je to najugroženiji večeras ide u izolaciju. Krle! A što tako pričaš? Pa jednostavno dosadilo mi je, Milan. Šta? Pazi tu. Šta? Dosadilo mi se, makar da mogu da se naspavam normalno kao čovjek. Dobro. To mi treba najmanje 15 sati da spavam. Ne spavam. Stvarno? Da. Ti ko ja? A šta ću? Mihić! Super. Nešto si ne raspolože, pa možda gledalci misle da treba da ješ kući. Ne, to, Milan, ja sam zadovoljen. Jesi? Da. Zadovoljen si i svojim učešćima? Ne, ne, poštujem svaku odluku gledalca, zadovoljen sam da krenem kući. Dobro. Hajde vidimo šta su još rekli gledalci. Sandi, hajde lagano na nogice. Evo, top. Tri delije. Tri. Ljube najvrelije, kažu. Pa ništa je. Sandi. Ej, mislim da sto, da... odradio sam, mislim da imaju neki... Dobro, ne znači da ćete ići u kući. Odradio sam, Eli! Ja mislim da ovo, da ono, sve honorare koje je izgubio zbog kazni je u kešu će izneti odavde. Da, da, ne, po deset inđi. Odradio svoje, mislim da neki bi volili se da budu rađe tu nego ja, mislim da imam ja posla vani, tako da moram. Ti uvek imaš posla, sigurno si. Poslije ovoga. Sad sve ta industrija tvoja. Da, tako da, evo. Pa korona, šta drugi ljudi rade? Tako je. Mikić, Krle ili Sandi, ali pridružit će im se i jedna devojka. Sanda Čaprić. Oh! Ajde sada na noge lagane. Priduži svojim ovcima. Tiše. Sanda, kakav ti je osjećaj? Lep. Lep. Jel se ide ili se ne ide? Pa idem se. Kako ekipa? Okej, znači ništa ne vredi ovo što se toliko zbližila s Janićom. Da bi vola da ostaneš, ne? Čekaj ga napolje. Da, čekam ga napolje. Stefane, jer misliš da je Krle dao svoj maksimum ovde? Nije, kako nije. Ajde, ostavit će ga onda, gledalci sedi na svoje mjesto. Hvala. Sandra, Mihić ili Sandi? Još trebamo. Reći ću samo ovako. Osoba na slovo S će ići sa... sa njom u izolaciji. Sandi, Stefan, Sveti Sava se išao s neba, s neba, sada se sve, sada se sve iz smoka. Dobro. Suvi smoka. Hajte vas dvoje dobro. Ne, o svoje sesti Savu mi sepe suvi smoka. Dobro, kako, koji kraj? Sve dole, dole. Sve da, višti kod tebe, to više. Pisat će na pismo. Mikiću. Gde stoje? Mikića me tužan. Ali Sandi nije one vesele, gledalci su rekli da ostaje i dalje, Sandi. Ne ideš kući, ne ideš ni u duel. Mihić ili Sandra Čaprić. Ani će se pridružiti osoba koja ima u prezimenu poslednje slovo Č. Ništa. Ime na slovo S. Ništa. Stefane, ti si obećavao mnogo. I na početku si dala svoj maksimum. Onda se odjednom nešto ljosnuo. Evo, večeras vidio da si malte ne plakao tu. Tako je, man. Posao si jako emotivan i osjetljiv. Tako je. Očigledno se to gledalcima dopade, jer ostaješ i dalje. Sandra Čaprić je nominovana od strane gledalaca. I ona će se naći u nedelju u duelu sa našom Anom. Tako je. Ana Jovanović i Sandra Čaprić će biti u duelu.
Ja ću vas sve pozdraviti, zahvaliti vam se. Znate pravila ponašanja i hvala što ste bili ovako izašli kao oblade za zadušnicu. Ili ja sad ne smijem da pričam nikim? Ćao. Uzimam stvari.